Komunalac je od sobstvenih sredstava planirao nekih milion dinara, a sudeći po svemu moglo bi se da odvoji još određen iznos, da bar ovaj deo koliko smo mi u mogućnosti po projektu odradimo kako treba. Mi smo predlagali neku blagu izmenu samog projekta da bi to moglo malo brže da zaživi što se tiče funkcionisanja i izgleda samog parka, pa ćemo videti kako su stvari za sada. U ovom trenutku Komunalac radi na sledećemu. Uklanjamo ova stara i bolesna stabla sofore koja su onako rizična. Sve ono što je bilo osušeno i gde apsolutno više ovde mesta nije, to su ovi bolesni četinari tuje. Znači ono što je po projektu da se skloni, da se ukloni. Treba da se ukloni ova stara živa ograda i ono što bi trebalo da se kasnije događa je sadnja drvoredne sadnice u ovom potezu i žive ograde u kompletu od berberisa, jednog lepog špuna koji je pogodan za istop, nosio rezivanje, crvene boje i tako dalje, vidjet ćete već. I koliko ja znam, treba da se izniveliše ovaj prostor da bi se podloga pripremila za dalju obradu. U centru je formirana, treba da se formira jedna velika fontana, treba tu puno ulagati što se tiče vodovodne mreže, treba se poraditi na parkonskom osvetljenju, na mobilijaru. Behatona će biti po obodu do onog dela na ulazu u park Radić, koliko sam ja videla po projektu. E sad, šta ćemo mi uraditi od svega toga? Znači, mi sređujemo stabla, sređujemo zelene površine, radimo na ovaj ogradi živoj. Verovatno ćemo imati mogućnosti da formiramo i od behatona neku stazu. Ima predlog s naše strane, ukoliko bude prihvaćen na neki način, da se kocka koja je bila u ulici Nikole Pašića iskoristi za neke zrakaste staze koje su u samoj unutrašnjosti zelene površine. I ako to bude kako treba, ako ima dovoljno, onda bismo i to mogli da ove sezone, mislim, u toku ovog perioda odradimo. Ovo govorimo o ovom prvom delu parka. Da, ovo je deo do ovog kanala. Onaj drugi deo parka? Onaj drugi deo i samo zdanje i prilazi su po, kažem, tim segmentima i po tim delovima samog projekata koji, naravno, treba sagledati u materijalnom smislu. I veliki je zahvat, ali bez obzira na sve, 30 godina, kažem, koliko ja znam, samo o tome pričamo, ali eto sad neka ne krenemo, pa jedan deo po jedan će se raditi. U prilog ovome treba reći ono što smo čuli od predsednika opštine, a to je da će opština pokušati, vi govorite da projekat već postoji, da aplicira sredstvima kada su u pitanju fondovi prekogranične saradnje, tako da neka šira ideja o konačnom rešavanju ovog prostora postoji. Ja sam sigurna da opština ima u vidu taj projekat i da traži mogućnosti i da će ih verovatno naći, da to već sad kad kreće ide po etapama, ali da se opet vidi napredak. A ovo što mi sad kao Komunalac radimo, to je ono što smo mi zacrtali u našem programu sa nekim našim razmišljenjima, pošto je ovo zelena površina, pa eto, ne bi baš puno da čekamo da krenemo. Mi verovatno će biti ostalo sve kako dalje. Ja bih se vratio na par kao Piroćanci da konstatujemo da je bio red da se ovo konačno sredi. Da, bilo bi i više od toga. I Pirot ne samo da zaslužuje, i svi ljudi koji žive ovde i ljudi koji dođu prvi put u Pirot, ovo je strogi početak i jedan prvi efekat koji po svim propisima i nas samih i onih ljudi koji dolaze mora da bude sagledan u zaista boljem izdanju. Ajde, neko tehničko pitanje, potpuno sporedno. Šta ćete s ovim drvećem praviti? Ovo ovde? Da. Ovo trup, to jedan deo ide na deponiju ove grane suve koje ničemu ne mogu da služe, sem ako neko ne želi da ih uzme. To neko siromašan može da se greje sad? Pa oni znaju. Znaju, već ostalo teramo dole u rasadnik gde nam je, i onda otprilike bude to za upotrebu. Dobro, neke srećan početak radova. Hvala vam puno, vi budite ovo što se radi. Ovo je najava proleća. Svakako.